Vosadski sajam na platformi expoonline.rs organizuje Dane poljoprivrede. Da, trajeće 4 dana od 18. do 21. maja. Da li su oni prilika za srpsku promociju srpskog agrara u nastavku jutarnjeg programa? Saznajemo od Gordane Knežević. Dobro jutro i hvala na izdvojenom vremenu za naš jutarnji program. Dobro jutro, dobar dan vrednicama. Da, i vama. I vama takođe. Da, da krenemo od osnovne teme, a to su subvencije. Jeste, uz napomenu samo da Dani poljoprivrede online nisu zamena za poljoprivredni sajam. Planiramo poljoprivredni sajam za septembar, a za Dane poljoprivrede online koji će biti održani od 18. do 21. maja sledeće nedelje, dakle od utorka do petka, glavna tema jesu subvencije. Ovo je zapravo i u vreme poljoprivrednog sajma bio moment kada su poljoprivredni proizvođači ili dolazili da kupe poljoprivrednu mehanizaciju koju su nabavili uz pomoć subvencija ili su dobijali ugovore o subvencijama za kupovinu mašina, repromaterijala i svega onoga što im je potrebno za predstojeće, odnosno sve neke naredne sezone. Tako da će to sada biti glavna tema. Fondovi do kojih može da se dođe preko Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, zatim to je fond Prosperitati kao i IPARD program, recimo, to su nam neke od glavnih tema. I upravo zbog toga tim temama su posvećeni i paneli i konferencije koji će biti održani tokom 4 dana. Svi oni mogu da se prate na platformi expoonline.rs u vreme kada se održavaju, ali i odloženo. Što znači da ako neko propusti slučajno neku od konferencija, može lako da je pogleda onda kada to njemu ili njoj najviše odgovara. S tim što se poseta ne naplaćuje, nema potrebe za registraciju, sem u dva slučaja. Da, prvi slučaj je kada se organizuje B2B sastanak. Ako želite da organizujete sastanak sa nekim od naših izlagača, koje lako možete da vidite u halama na platformi i onda možete svakom štandu možete da pristupite, da vidite šta su to oni ponudili, da li su osnovne informacije o tome čime se bave, da li su dali popuste ili ne, na koji način žele da komuniciraju sa vama. I onda, ukoliko želite da organizujete B2B sastanak, zatražite sastanak od njih. Prvo morate da se registrujete za B2B sastanak i zatražite sastanak od nekoga ko vam je u tom slučaju interesantan. A ona druga situacija je ukoliko neko želi da učestvuje u poklon igri Agropanonke. Agropanonka je inače kompanija koja je dugogodišnji darodavac u poklon igrama Novosadskog sajma. Ovoga puta oni organizuju poklon igri u kojoj je glavna nagrada traktor Belarus 82.1. Da biste stigli do tog traktora, prvi uslov je da imate saobraćajnu dozvolu za traktor Belarus koji je kupljen u Agropanonci ili kod ovlašćenog dilera, a onda drugi uslov da se registrujete ili kod nas na platformi ili kod njih u njihovim prostorijama na adresi u Novom Sadu, s obzirom na to da su oni organizovali sajam u Agropanonci. Znači, odete tamo ili dođete na platformu kod nas, a onda sačekate 10. jun, jer poklon igra traje do 10. juna. Oni će onda saopštiti vreme kada će biti izvučeno ime dobitnika i način na koji će to biti učinjeno. Gordana, iz koliko zemalja će biti učesnici? Ovoga puta imamo učesnike iz 6 zemalja. Praktično to su učesnici iz Srbije, potom iz Španije, Češke, Holandije, Rumunije i Hrvatske. Dolaze i predstavljaju sve ono na što su u principu navikli ljudi koji dolaze na poljoprivredni sajam. Manje više sve robne grupe, osim stočarstva. Ovoga puta neće ga biti i neće biti onih proizvoda koji su nagrađeni nekom od nagrada Komisije Novosadskog sajma. To ostavimo za poljoprivredni sajam za septembar mesec. Napomenuću samo da Ministarstvo poljoprivrede dovodi izlagače koji će ponuditi proizvode organske proizvodnje, dok su Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu i grad Novi Sad odlučili da subvencionišu male poljoprivredne proizvođače koji će predstaviti svoje proizvode. I da napomenem još da nastupaju institucije, organizacije i udruženja, između ostalih i recimo Generali osiguranja Srbije koji ima široku paletu usluga upravo za poljoprivrednike pa će ponuditi i to s obzirom na to, evo sad ovih dana pada kiša i ja se stvarno ne razumijem u to koliko ona smeta ili ne smeta ovakva kakva jeste poljoprivrednim usevima, ali recimo o zaštiti i osiguranju poljoprivrednih useva i plodova, na primjer. Da, sticam okolnosti o pandemiji koronavirusa je uslovila bukvalno sve koji žele da organizuju neki vid događaja, da to mora da bude na online platformama. Kako se ispostavlja to
na sajmu, nije prvi događaj koji se organizuje online. Kakvi su dosadašnji iskustva i šta očekujete od ovog? Mi smo prošle godine zapravo se našli u situaciji kada nismo mogli da organizujemo ni jedan događaj iz dobro poznatih razloga. Ne samo, znate da je bili COVID bolnica u nekoliko navrata na Novosadskom sajmu. I onda smo tražili neko rešenje, neki model funkcionisanja u takvim okolnostima. Među retkima smo koji smo napravili platformu. Naša platforma je napravljena za potrebe Novosadskog sajma, naših izlagača i posetilaca. I promociju je doživala poljoprivrednim sajmom u decembru prošle godine. Od tada smo održali nekoliko priredbi. Tu je bila i konferencija o energetskoj tranziciji, zatim bili su događaji koji su posvećeni kulturi, obrazovanju, umetnosti, preduzetništvu, sajam preduzetništva ne tako davno završen. Sada evo dani poljoprivrede, iskustva su sve bolja s obzirom na to da se i svi ljudi navikavaju na načine komunikacije preko interneta uz web collab, Zoom aplikacije, Skype, Messenger. To su sve inače načini na koje može da se komunicira sa našim izlagačima. Vrlo dobri rezultati su sada već. Mi smo na onom prvom sajmu imali više od 70.000 posetilaca i vidjet ćemo kako će proći sada ova 4 dana, ali pretpostavljamo da interesovanje veliko postoji s obzirom na temu o kojoj se sada govori. I samo ću da napomenem da je za nas vrlo važna stvar i podrška između ostalog da su sa nama ostali i zemlja, partner Češka Republika i zlatni sponsor Al Dahra koji nas prate sve ovo vreme i pratit će nas naravno i ostaće sa nama i do poljoprivrednog sajma u septembru. Nadajmo se da će biti i tog poljoprivrednog sajma u septembru. Mi držimo šipke i optimisti smo. E, još jedno da kažemo za kraj, do 18. i 21. maja, 4 dana i važna napomena da ovaj događaj nije zamena za poljoprivredni sajam. Upravo to. Napomenut ću samo još da je radno vreme 10 do 17 časova. To je zapravo ono vreme kada sedi neko na štandu i vrlo lako i brzo može da odgovori na pitanje. Van tog vremenskog okvira pogledate sve što vas interesuje. Eventualno pošaljete mail i sačekate sledeći radni dan za kontakt. Vidimo se sada na danima poljoprivrede na platformi. U septembru se vidimo u Hajduk Veljkovoj 11. Hvala vam, Gordana. Najlepše što ste bili naš jutarnji gost. Hvala vama. Hvala.